Dobroveče, dobrodošao u moj najljepši večer, eto spavaj mrak. Uskoro će i pola sedam, tako da bliži se kraj ovom danu. I ja sam svaki dan evo nešto pomalo kupovala u DM-u, pa sam odlučila da ipak napravim jedan DM haul. Do sada to, mislim da nisam još radila. U prethodnom mom videu ste vidjeli da sam neke proizvode već je bila uzela njihove, ali sam napravila drugačiji video, znači na temu šta sve ja koristim od kozmetike. A u ovom videu vidimo da vidimo šta sam sve kupila, pa ću objašnjavati čemu šta služi. I eto, mene isto deluje zanimljivo kad vidim drugi šta kupuju i šta je njima korisno, onda mogu reći da i meni to dosta koristi. Tako da postoje neki novi proizvodi za koje ja nisam znala i tako dalje, tako dalje, tako da eto. Kažem, evo sada ćete možda gledati malo drugačije videe, ne samo znači sa receptima i sa kuvanjem i tako, znači biće malo i drugačijih vezanih za negu kože, lica, tela i tako to. Eto, pa da počnemo. Evo ga. Dakle, evo krenut ćemo od recimo ovog sredstva. Ovo je Denk Mit, dakle sirće za čišćenje. Ovo sirće možete koristiti za čišćenje kupatila, kuhinje, lavaboa, sudopera, svih površina i drvenih i metalnih i sve. Znači, ovo sredstvo preporučujem za čišćenje svih površina. Dakle, ja bez njega ne mogu, on najbolje čisti i kamenac i sve živo. Tako da, definitivno ovo mi je najpovoljnije sredstvo koje možete da kupite u DM-u. Također ovo imate da kupite i u Lidlu i u ostalim marketima. Kod nas, mislim, u Srbiji imate samo u Lidlu, dok ovdje u Nemačkoj imate u svim ostalim marketima i u svim njihovim parfumerijama, drogerijama i tako dalje. Ovo je cena 50 centi je za litru, tako da prezadovoljna sam, ja ga koristim godinama i evo, ovim putem ga ja preporučujem svim ostalim ženama koje se muče da očiste nešto u kupatilu, kuhinji i tako dalje. Tako da, ovo je odlična, odlična stvar. Ne trebaju vam nikakvi skupi oni preparati, Cif, Bref i tako dalje. Ti, oni koji se najviše reklamiraju, verujte mi da nisu svi dobri. Znači, Denk Mit, konkretno se zove Essig Reiniger na nemačkom. Evo ga. Dakle, to je, znači, da kažemo, jedna Malo ćemo ovako da povećamo. To je to. Onda zatim imamo Froš. Znači, Froš, jeli, kao tečni Vim, jeli, kao svaki normalni tečni Vim, samo, eto, marke Froš. Prirodan je, ne znam, ja sam zadovoljna sa njih, sa ovim od limuna. Možete naravno kupiti i onaj DM-ov najobičniji. A sad vi kako hoćete. Znači, možete i ovaj, i onaj je dobar, ali ovaj vam je gušći. Pokušavam da vam snimim kameru. Ovaj mi se pokazao kao gušći i malo mi duže i traje. Cena je €35, tako nešto, za 500 ml. Onda zatim ovdje imamo sapun tečni, Balea. Sad sam uzela, evo, ja uvijek kupujem ono dopunsko pakovanje, ali s vremena na vrijeme kad mi se svidi ovako, znači ambalaža ovoga, onda kupim pa ga tako imam u zalihama. Zatim, što još imamo za čišćenje kad sam još krenula sa tim? Evo ga, prvi put kupujem ove DM maramice sa mirisom nara. Iskreno vidjela sam da je još neko uzimao ove maramice i da ih svi jako, jako hvale. Tako da sam ja odlučila da ih kupim. Znači, za čišćenje svih površina, 50 komada, €25. Prvo sam razmišljala hoću, neću, jedno sam na kraju rekla uzet ću, nema veze. Znači, bolje da uzem, reku pa ću ja da probam, pa ću ja da se uverim jesu li dobre ili nisu. Onda za čišćenje imamo još ove, uglavnom koristim jeli, u kuhinji, ove švam tuh. Znači ove naše sunđeraste Trulex krpe, kako mi kažemo već. Mada mi kažemo Trulex i one obične sunđer, one što peremo sudove s njima.
Kako god hoćete, ovo su one vlažne krpe. Znači one sad kad se otvore, one su već vlažne u sebi, već imaju tu, kako žem, dozu neke vlažnosti. Pero se na 60 stepeni, dakle, i eto ovde ima 5 komada za 85 centi ili nekih 100 dinara, tako da, ok, super, mislim, dugo mi traju, nije to nešto. Onda evo imamo dezodorans, iskreno ovaj dezodorans obično kupujem uvek svoje mami, tako da uzela sam evo jedan dezodorans. On je 80 centi, ovde su cene mnogo, mnogo jeftinije nego kod nas u Srbiji. Tako da uvek od te kozmetike dosta toga nosim kući ili šaljem kući ili tako da kozmetika je ovde stvarno mnogo jeftinije. Šta još imamo? E da. E ovo. Ovo je vrlo korisno, znači korisna stvar, da li kažem. Dakle, ovo su sunđeri koji mogu da čiste sve ove znači površine. Dakle, nacrtane tu kuhinja, znači masnoća, kuhinski aparati, bašnjski nameštaj, šta još imamo? Onda ovde imamo kao tragovi, znači tragovi na od recimo kad vam se odere obuća i onda kad imate neki trag, onako samo jednu crticu, to mi se 100 puta mi se dešavalo to na odeći, kao evo oštetila sam negde. I probat ću baš sa ovim sunđerom da to očistim, jer sam zidove probala već u stanu, negde, gde onako imate, ne znam, ubijete komarca, nije bitno, znači nešto vam se zaprlja zid, slobodno sa ovim sunđerima možete to da uradite. Ja ću ih sad otvoriti baš da vidite. Da vidite kakvi su. Evo ga, znači oni su beli unutra. Evo, znači oni izgledaju kao Trulex. Ja sam jedan imala, drugarica mi je bila jedan dala i ja sam probala sa njim. Znači on se malo natopi vodom, ali ne onako da ga skroz natopite kao kad hoćete sudove da berete sa onim običnim. Nego malo samo uzmete vode, bolje je onako malo po malo nego da ga skroz odmah natopite. I onda tu površinu koju želite da skidete polako, natopite samo jedan onako manji deo sunđera. Jer on se ribanjem, on se troši. Ovde ima... Ajde da vratim. Ovde ima 6 sunđera. Dakle, 6 sunđera za 2,25. Ja sam očekivala da su mnogo iskuplji. Kažem, ja sam uklonila bila šta god sam imala na zidu. Znači, bukvalno ne morate da krećete ponovo. Znači, nešto ono, male neke mrlje što imate. Ovde su sad oni... Oni su ovde nacrtali patike. Kao, znači... Možete patike sa njima da ribate, možete, znači ono gdje ono kad vam je zaprljan, kažem, obuću, isto još nisam obuću probala, probala sam na zidu, znači može na svim tekstilima, evo piše, za sve tekstile i kožu, za sve površine, fleke, piše fleke od vina, od hemijski, od flomastera, od čajeva. Ja sam prezadovoljna s ovim, kažem, jedan sam već bila isprobala i sad sam odlučila da kupim ovo veliko pakovanje. I ono, lutala sam po DM-u i mislila sam kao, ej, da li je to to? I onda sam skontala da je to to i stoji vam tamo u dijelu, znači, gde su ove krpe. Gde su krpe i sunđeri za sudove, e, tu vam stoje, znači, negde i ovi. Ja inače sam mislila kako ću to da prepoznam, jer nisam znala kako je upakovano. Ali onda sam prepoznala po ovome, ono, pročitala sam, a i kad sam videla patike, onda mi je bilo jasno da je to rekao, to je vjerojatno rekao to onda. Zatim sam isto uzela ovu prirodnu kremu Lavera, koju ću isto isprobati u nekom mojih narednih videa. Međutim, ja sam nju već otvorila i pomirisala sam je i malo sam namazala bila. Znači, prelepo miriše, shea butter i, samo malo, i da, shea butter i ulje badema. Znači, ovo je Lavera prirodna kozmetika za lice i telo, za sve, jeli, namene. Možete s njom lice i telo da mažete, dakle, jako mi se čini da je kvalitetna i košta 4 eura 150 ml i mislim da se isplati jer je prirodna.
E sad imamo malo nega, jel' lice? Maska. Znači, ovo je Balea Profesional termoturban maska, koja, kao što vidite, ovde na slici se ovako stavlja. Nju ću isto pokazati u nekom od mojih narednih videa. I baš me je zanimalo kako će to da se pokaže na moje kosi. Htjela sam eto da uradim jednom. Ja to pretpostavljam da oni koji se bave više svojim izgledom i koji konstantno pratiš, znači šta se novo dešava na tržištu i to, prosto da su ono 100 puta isprobali ovakve stvari, maske, ja nisam do sad, tako da ću, eto, odlučila sam da častim sebe da ja isprobam ovu, dakle, Balea masku i da vam kažem, nije puno ostalo ovih, zato što izgleda da se to dosta dobro prodaje. Tretman traje negde, znači piše 15 minuta, vi možete i duže da držite ovo, ali ja se to kažem tek da isprobam, tako da osobe koje sam ovo koristila sam potvrdila da je jako dobro, tako da sam ja to počela da to uzmem. Inače, cijena je 2,55 € za ovo. Šta nisam rekla, nisam rekla koliko su ovi sapuni jeste. Da, sapuni su 65 centi. E onda, ovo nije DM, ali imam iz DM-a, sad ću da je donesem. Da, dakle, ovo je četkica iz DM-a, Ebelin, koji sam kupila za peeling lica. Znači, ovako, jeli, ali neću isto da demonstriram kad budem da baš ono, da radim taj peeling i to. Dakle, ova četkica je baš mekana na dodir i kad stavite na kožu isto. Tako da, mislim da ću biti zadovoljna sa njom, kad budem baš radila pravi peeling i košta €75. Međutim, ja sam danas naravno ušla i u Miller, pa sam ovu našla, činila mi se još bolja, a nju još nisam otvorila, vidjet ću. Dakle, ona ima ovo za čišćenje i sa druge strane ima ovo baš kao četkica i bila je isto na akciji sa neka 4 € na €75. Probat ću i jednu i drugu pa ću vam reći. Kako i šta, mislim da se na ovoj strani mogu čistiti četkice, da je to pređeno i za čišćenje četkica od praštine, mislim, od šminke, jel? Da. Eto to. Dakle, e sad, ovo se možda vidimo u ovom prethodnom videu, ali ja ću ga sada posebno pokazati. Dakle, prirodna kosmetika Alverde, ulje. Ulje avokada i shea bio avokada i shea butera. Dakle, za kosu, posle pranja, malo prosušite kosu. Malo tu piše da treba na mokru, ali ja sam stavila na prosušenu. Jako sam zadovoljna, kosa je premekana i jako je dobro ulje i košta 3,75 €, znači potpuno prirodno ulje. Tako da, evo možda tu. Šta još imamo od Alverda, imamo, dakle, ovaj proizvod koji trebam još da isprobam, ovo već jesam, dakle, Alverde krema za pranje lica, za umivanje, možete koristiti svakodnevno, svakog dana, tako da, eto, ona je već isprobana i ja sam prezadovoljna, cijena je 2,5 €, mislim 100 ml. E, ovo nije isprobano, ovo će biti u nekom od narednih videa. Dakle, Alverde Peeling 3-1, to je 2-1. 2-1 Clear Peeling Maska, znači sa zelenim čajem, bio zeleni čaj. Zeleni čaj mi je isto i ovo. Dakle, zeleni čaj kao što je zdrav za piće, za naš organizam, tako ga koriste i u kozmetici. Što još nisam, da, kupila sam i od hrane nešto u DM-u. Kupila sam ove bio paradajze koje koristim s djuveč za neke soseve i one košte 55 centi i mogu reći, pokazali su mi se kao najbolji. Tako da ih ovdje koristim, ovi sponzori su približni onom našem ukusu na koji smo mi navikli, da njih ću tu da stavim. Eto, dragi moji, to bi bilo to za danas. Dakle, nadam se da ste uživali u ovom haulu. I mi se vidimo u nekom narednom videu kada ću ja isprobati i ovu masku i ove proizvode za peeling i kremu. Ćao, uživajte vi u ostatku ove večeri, ovdje je divno vrijeme, mislim da ćemo mi kasnije ići negdje da se malo prošetamo i da provozamo. Ćao, uživajte!